I ja bih se pridružio čestitkama svim zaposlenim radnicima i menadžmentu Tigartajersa na ogromnim naporima da ova investicija konačno i zaživi u punom smislu reči, znači da od danas fabrika radi. Velika je čast da u jednom gradu kao što je Pirot dođe jedan od 10 najuspešnijih ljudi u svetu, mislim na predsednika grupe Michelin. Velika stvar, stvarno, ne znam da li smo mi Piroćanci svesni toga. Doći će naravno i predsednik Republike, ministar privrede i ono što bih pre bilo čega rekao, obaveštavam vas da će i predsednik Republike Tomislav Nikolić posle otvaranja i svečanog dela Tigartajersu posetiti i Tigar AD, odnosno fabriku obuće. Tako da je to, da kažem, posle usvajanja UPPR-a i, da kažem, relaksacije poslovnog ambijenta u Tigar AD takođe veoma značajna stvar za Pirot, pa bi predsednik svojim dolaskom, da kažem, dao i vetar u leđa radnicima i menadžmentu da ostanu na dobrom kursu i da fabrika jednog dana bude ono što kažu kao što je bila za primjer Piroćanci. Ono što malo kvari današnju situaciju, mislim tako moram da kažem, je situacija oko 1. maja, odnosno 1. maja Hamura, što je Dimitrije rekao. U zadnjih 2-3 nedelje znate sami dosta informacije ovakvih i onakvih. Imamo saopštenja i od predsednika opštine, te jednom ne interesuje nas privreda, u drugom smislu dobija nagrade za poslovni ambijent. Međutim, ono što bi morao javnost da podsjetim, a to je kampanja Ujedinjenih regiona Srbije, što ćemo posle konferencije da vam damo, gde kaže direktno uz pomoć Ujedinjenih regiona Srbije Pirot je dobio direktnu novčanu pomoć fabrici 1. maj njenim radnicima od više od 1,5 milijardi dinara. To piše ovde. Uz pomoć subvencije otvorili smo 1328 radnih mesta u Ahamuri. Znači, priča se u kampanji i dobiju se glasovi i to su u stvari ti jeftini politički poeni. A sa druge strane, kad dođe problem, pa ministarstvo treba to da reši.